Neverovatna situacija. Nina Prlja otkrila da je muvao čuveni bivši fudbaler. Evo kako ga je ispalila. Učesnica parova, Nina Prlja, otkrila je jednu neverovatnu situaciju u razgovoru sa Dalilom Dragojević i Ana-Marijom Džambazov. Naime, Ana-Marija je rekla da fudbaleri imaju mnogo novca i da ni oni ne znaju koliko vrede, a onda se Nina prisjetila jedne zanimljive situacije. Mene je u klubu muvao Roberto Carlos. Ja sam ga ispalila. Nisam ni znala ko je čovek, rekla je Nina i zaprepastila Ana-Mariju, a njenu priču je potvrdila Dalila.